Ajde, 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 malo, da se razvijete. Ode malo Hamdu sniti. Inače, dobro. Jesi zadovoljen sa Hamdu? Jesam, mogam. Bitno da si zadovoljen. Jesam, jesam. Čest, jedan. Šta ima, kako ste? Evo, dobro, kako ti? Evo, radu, radu. Inače. Dobro. Evo, koliko je ovaj ubus? Daj, samo dvije marke. Reži. Da, dva, može, ovdje. To, jarane. Kad te nema, ja bi ti izmislio, vjerujem. Nek' se mi pravi živ. Ja rekao da ja nešto kupim. Neka pa ovo, najjači, vjerujem. Pratim te, gledam. Žena, daj mi pare, ne ja ti ja vino. Hvala vino, nosi. Ne, žena ovdje. Žena, jel u redu, bez kusim ga može. Je, dobar. Dobar, si. Koga, ne, četiri, ja. Na plat, pijet, jesu. Marko, popi, kafu. Praka, čao. Eto. Lijeva, za Marku kafe više. Koliko? A kup ću 5 deka pa ću. 5 deka je... Pa ću popi sa ženom. Evo ga bude. Živ izgled. Hvala i ti i meni. Kapu na kriviju. Čao. Živ čovjek. Evo ga. Zaboravio sam dat petaka. Eto, hala bilo. Vano si human čovjek. Pa moramo. Jednom se živi. Ja to ne mogu. Evo Hulka. Šta ima, kako si? Dobro, kako si? Evo, dobro je. Idemo malo. Gdje si Hulka? Šta ima, kako si? Evo ide polako, a sigurno. Zadovoljen sa Hamdom. Okej. Vidite da ste vi zadovoljni. Ovo što narod prije. Pusti tu.
E sam ja najpošteniji od svih, 100%. Zato što ona vidi se to, nije nikomu dala. A vidim. Tako je, tako je. Mogu oni, samo ona je povlad, ne, ide nekad, nije... Ma ja... Možda snima, neće svakam govorit, ali... Ma samo ti reci, ne boj se ni tu. Ti, lako je sjeti nikad, ovaj vaki, ovaj naki. Tako je, a de ti, Jarane, idi u šumu, idi ovdje, idi ovdje, ide. I onda nekom nešto moraš reći, jel tako? Ma oni mogu da prdat jezikom. Sve dok sjedi, moraš biti frajer, uživo. Ja pošteno? Inako drva nosi na ljudima i ono. Inako drva da nosiš... U mene se leđa pukla, pukla zbog toga, a? Eko, kad budu nosili drva ko ovdje na leđima, da se pravi. Na gotovo! Hajde uslikaj. Kako ste? Vidjet ćete ovo. Ja. Sviđa joj. Gargić mi se sviđa onaj. Braj. Nema zlaki čovjek ne zbi. To je ljudina. Ljudina 100%. Pazi, me se sviđa, ja to sam ja onda popuć njeg. Gledam neku realnost, nešto ovo ono. Da, mi sam realan čovjek. Realan. Kad pričam o siroti i ono, znam. Ono je 100% našo. Jer mi smo svi preživjeli neke. Svoje, tako je. Tako je, svaki imao tadu, a uspano ono. A ono, tačno nema dlake na jeziku. I ono što govori, ono, znaš, za curicu mu neko ovako. Sve iskuće, pa. Sve iskuće. Tako je, sve iskuće. To, dvoje djece, jarane, puše, pivoni. Udi ona još jedan usku. Djeca, a ništa su moja. Znači, ja vam njih fali kad kaj hoža, da se dobro. Ne ide ja. Sve iskuće. Odmah iskuće. Tako, i ti ono kad si rekao, ono, baš isto za djecu, ono, gdje su djeca. Znači, ja, za deset, zato što si kad treba odgojio. Normalno. A znamo što, gdje god odu, ne treba se bojati nikad. Nikad, neće si ti. Zato što su prošli već stepenicu, jednu taj dole. Tako je. Iskustva, iskustva. Iskustvo, bravo. To je to, hajmo. Koliko hoće? Kako je ovo pijaca uzma sve kako god hoće? Svaka čast. Kurni, gdje će vas kurni? Ode, mama. Ma nešto bav, nešto više. Dosta. Vedi, čovjek mi džepove trpa. Evo, evo. Nosi u paradajz. Evo paradajz. E, sutra salata ide. Gledaj. Eto, gledaj ovo. Čekaj, ne izvagam ovo jabuku. Da izvagam. Ne pogodio! Pa ne smije pao! Ajde, živ, izdavio! Kapu nakrivio! Moćte! Nisam imao sam po 25 kilo. Sve manje i manje vreće. Evo Hulka, gdje si Andija? Dobro. Bićeš na YouTube. E, gura bio. Očita paket. Da. Moram malo staviti nove. Evo. Baci, 4,12 para, jel puno? E, ma nije puno. Šet je mali. Maš kesu. Ma. 6,5. Dvije, nemaš. Nema veze, ne moraš ništa, u redu. Ne moraš. E. Daj mi sam kesu. Allah te nagradio. Boga mi Allah nagradio. Allah te tri za Pozdrav za Handu, moj brata, evo poguro me.
10 maraka je dao da znate. Šta ima, kako ste? Dobro, mašala. A vi jeste hamno, ne valja. Sve što sam radio, propao sam. Propao, veliki pozdrav za gledalce. Hvala ti, ljubite, brat Hamdo. Živim da bio. Jel to Zenca ovoga? Jeste Zenca. Šta ima, kako si? Je, nek malo vidi travi. Da vidimo, jesi ništa prodala danas? Koje travi za Zenca? Nije bila inspekcija. Ne daju narodu živ. Koliko ti sir? Po 4 marke. Aj, daj mi ta dva. Ovaj mi je natrpao. Gdje mi stava, nema ljudi? Ovo je ljudi čista, da imam prošli puta. Mižel si, gledamo mi tebe, tamo kad ideš mori, kad ideš još ono kucati. Jeste mi zadovoljni sa nama? Jesam. Jesi dva stava, jesi? Jesam. Znači, ja sam Marak. Ako da Hamd uzme žene, pošto ja nemam para. Čekaj, osad, evo. 10 u redu, ne mora, šiška. Živa, zdrava, bila. Pa ne uzmi tvoje kese. Eto, živi, zdravi, bili. Šta ima, kako su? Koliko je suvi i sir? 9 je maraka, znaš da si kupo. A jesam uzmo, jesam? Jesi, brate, isto si ga ušli. Znači, zadovoljan sam, zadovoljan sam, kupćemo još jedan. Ajde, jo, hajde. A plati 10, popij kapu. Pola marki. Gore ovdje na bubjavaku. A? Gore na bubjavaku kava. A rekao sam ja da moram. Ovdje je marka, e. Čur. Aha. Ajde, dobro. Eto, kaže inspekcija tamo, vam, drži, ne daj, gdje tamo. Da. Morate i vi živiti. Tako je. Idemo dalje. Šta ima, kako ste mi, jeste dobro svi? Ima li za puri? Ima li? Da, jedu kesu. Jete puri, bit ćete zdravi ko čelu. Doma, vali, doma, kako ste? Kol? Neće vam inspekcija ništa rekao. Možda da ti u inspekciji ne bi nešto. A ja rekli inspekciju, evo ne treba ništa popiti, kako se ići. Kako si? Dobro je ti, kako si ti? Pa dobro je. Ako ovdje ne da žive, zdravi bilo. Nemoj nas gledati na televizor. Nećemo, pored televizora ćemo. Reci ti u... Da, malo ti snim. Neka, samo ti mene snim. Gde mi reci, ona, ide li posao, kako ide? Od svati još kad vas dvoje dođete, bit će još... Napravo ćemo pazar. Šta ima? Evo, sada. Evo, no. Vidim inspekcija gavanja, vidim inspekcija gavanja. Uvijek i sirotnju gavanja. Uvijek sirotnju. Poštere ljude neću gavanja. Sirotnju gavanja. Ne, još nešto. Treba za ovu državu da je malo podignemo. Korak. Ja radim. Znači jednu četku. Ženo, šta ćeš samo govoriti? Praško. Praško je jedan. O, vidi praška, vidi praška. A ovaj, moraš i ti zabaviti. Imao da se i ovo praški. Još nešto? Daj mi jednu u mutlicu. Koju ćeš, opet ti lodi? Daj mi tu kvalitetniju. E, koliko je? 7,5, 14. 15, dužno 15. Ja, jesu, ja, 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 ja,
Ja imam. Uvijek ste mi dragi bili, izdara dan. Hvala puno, hvala. Amdo je se natrpu. Nema bolo ništa tu. Hajde, daj nam. Oj, vidi šta je Hamdija nauzimo. To je Hamdija. Tebe Hamdija u mene unuka voli. Kaže, ha, doje, nene. De Hamdiju stavi da se smije. Gledaj mi na YouTube ubaci nas Hamdiju i mene. Daj nam, tvoji su. Daj nam luka, hajde. Koliko? Čoba? Eto, daj čoba. Po štalatu. Tri marke, sve. Hajde, ne bude fir. Ej, da Hamdiju vidi Boga. Mi ne bude. Neće mi gledat. Boga mi Hamdija. Hamdija. Dobro si Hamdija nauzimo. Šta imao? Nema ništa, ovako da veramo, radimo. Boga mi dobro ti da veraš, gledaš ti nauzimo. Pa moram ja malo potrošiti, ne mogu. Je, pa da i nas ubaci, da i mi tako uživamo. Da uživamo. I nama Hamdija, da i mi ovako uživamo. Imaš dobre mise. Jeste zadovoljni sa Hamdijom? Sam to me zanima. Čekaj, tri marke svoje. Neću, to sam ja rekao, pije da bude. Aj, hvala, živio, da i ti tvoja supruga dobro. Kapu na krivio. I na paku da imate. Amin, ako Bog da sve. Meni je bitno da moji pratioci zadovoljni. Allah te ne pratio, ja. Da baš vidi Hamdija. Evo, Hamdija i bit će kako treba. Da ga uživa, hej, vidi, hej. Eto, i Hamdija. I njega i njegovu suprugu. Ali supruga ti je, ali ti je supruga kod cura. Ha? Ne, gdje si? Pa nema, mlada. Kako si? Hajde, da viži bio, hej. Hajde. Evo, dragi, Hamdija se nakupovo svega. Završili smo danas pijacom. Živi, zdravi bili, vidimo se u narednom. Like za Hamdu i zaprate Hamdin kanal. Vidite ste kako Hamdu cijene ljudi.